Sole, danas nisam došao na konferenciju za novinare i da sam došao nekako bio stegnut, jer moj razgovor u takvim situacijama nije to što je ovako. Sve jasno, da. Da, mada sam odlučio da te ne stavljam na muke i ovako sam na mukama celog dana, ipak ćemo samo... Pa ne, ja sam bio vrlo kratak i na konferenciji, i na konferenciji posle utakmice. Mene stvarno teren zanima i ja tako i tako i s igračima razgovaram. Mi imamo taj svoj cilj da stignemo tih 11 pobjeda i ovaj, trenutno stvarno razmišljamo samo o Vršcu i daćemo sve od sebe da, ovaj, da sutra triumfujemo. Biće teško, Vršac je odlična ekipa, znači to su pojedinci koji ovaj, svaki od njih ima jedno 30 poena u rukama, baš onako dobra, individualno kvalitetna ekipa. Ali mi stvarno moramo da nađemo motiv i da ovaj, ne izgubimo domaći teren do kraja lige. I stvarno igrači žele da ovaj da završimo dostojanstveno i da izguramo na tih 11 pobjeda. Dobro, hteo ti to da kažeš ili ne, ali ti se na licu vidi sve. Kažem, neću puno da komentarišem, ne bavim se tim stvarima, moj posao je teren. Dobro, neću da te to kažem i kako situacija, vidimo kancelariju, dođeš i neki od dobro, igrača, sve, završio si trening. Sve, da, završili smo trening, obavili sastanak, scouting, sve ovaj, sve smo obavili, smo planirali i to je to. Idemo svi sutra tu, na pobedu. Đukan i dalje povređen. Đukan ne može. I dalje povređen, ne može. Koleno boli? Da. Posle korone, kada je krenuo da trenira, upalili su mu se ti ligamenti, to je mnogo bolno i pitanje da će i tamo biti spreman i za ovu poslednju utakmicu. Ko je tu je. Svi ostali. Svi ostali su tu zdravi. Hvala Bogu. Dobro. Neću više, tu ti je porodica, odagnavaš svu ovu muku, tako, bolje se nasmej. Evo, nasmejuću se ja, mada sam bolestan od one večeri i kad sam pročitao rezultat. Ja sam to, samo ću to reći, svašta mogu da uzmu, ali obraz ne mogu da nam uzmu. Nikad. To je najbitnije. To je tačno. Neško, nasmej se, Sole, idemo dalje. Sve pod kontrolom. Idemo dalje.